Kupila sam 3 kg svinjskih butkica koje sam dobro oprala i stavit ću ih u šerpu. Prelit ću butkice sa hladnom vodom. I ostavit ću butkice da odstoje ovako sat vremena u hladnoj vodi. I nakon sat vremena stajanja prosuću ovu vodu i naliću čistu hladnu vodu. Sada ću dodati začine. Dodat ću jednu veću glavicu crnog luka. Dodat ću jednu supenu kašiku bibera u zrnu, 2 supene kašike soli i dodat ću 4 lovorova lista. Šerpu stavljam na šporet, poklopit ću šerpu, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa, kuvaću dok meso ne krene da se odvaja od kostiju. To je negde oko 3 sata kuvanja. I evo posle 3 sata butkice su kuvane i sada ću ih izvaditi na tanjir da se hlade. Meso se ohladilo i sada ću ga odvojiti od koske. I ovako ćemo ga usitniti. I evo meso sam odvojila od kostiju i sada ću ga ovako usitniti i stavljati u činiju. Kožu koja je ostala od kolenice takođe usitnite. Usitnila sam meso i kožuru i sada ću dodati jednu glavicu belog luka, a vi dodajte po ukusu. Dodat ću soli, so dodajte po ukusu, ja ću pola kašičice. Bibera isto po ukusu, ja ću dodati pola kašičice. I iseckat ću 3 kisela krastavca sitno. Dodajem seckani kiseli krastavac. Dodat ću i 4 male kutlače buljona gde smo kuvali butkice. Buljon nemojte bacati, možete ga zalediti u kalupe za led i koristiti za razna jela. I sad ću sve lepo promešati. Sve sam ovo lepo promešala i sada mi treba jedan kalup. Sad mi treba folija koju sam presavila nekoliko puta da bude deblja. I stavit ćemo ovako u kalup. Sad ću meso preručiti u kalup. Zatvorit ću sa folijom i ovako lepo pritisnete. I ovako pripremljeno odnosim u frižider da odstoji preko noći. I evo naša kobasica je ostojala preko noći u frižideru i sad ćemo izvaditi iz kalupa.
I evo pogledajte kako izgleda naša salama. Prelepog je ukusa i videli ste kako se jednostavno pravi. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, skuvat ću 3 pileća bataka sa karabatakom i 2 pileća filea. U šerpu dodajem glavicu crnog luka, 3 lista lovora i malo bibera u zrnu. Sipat ću vodu da prekrije meso. Poklopit ću i staviti šerpu na šporet. Uključujem šporet i kuvat ću do gotovosti. I evo meso se skuvalo, izvadit ću ga na tanjir da se ohladi. Dok se meso hladi, procedit ću pileći buljon. Buljon će nam trebati za kasnije, meso se ohladilo i sada ću ga iseckati. Usitnila sam belo meso, sada ću batak odvojiti kožu, ona nam ne treba, i odvojit ću meso od koske. Samo usitnite ovako rukama. I ovako iseckano meso prebacujem u činiju. Usitnit ću 3 čena belog luka. Dodat ću kašičicu soli i bibera po ukusu. Buljona sam odvojila 350 ml i u njega sipam 20 g želatina. I to ćemo promešati. Zatim ću dodati pola količine buljona i meso ću usitniti štapnim mikserom. I dodat ću ostatak buljona. I nastavljamo da usitnimo meso. Dodat ću 1 supenu kašiku soka od cvekle i nastaviti da mutimo. Usitnila sam meso i pogledajte sada kako smesa izgleda. A ovde sam pripremila 1 plastičnu flašu, odsekla sam joj vrh i napunit ću je sa smesom. I evo napunila sam flašu sa smesom, malo ovako lupnite od 100 da se sve lepo slegne. Prekriću flašu sa folijom. I nosimo u frižider da odstoji preko noći. I evo naša salama je odstojala preko noći u frižideru. Skinut ću foliju i izvadit ću salamu iz flaše. Koristit ću makaze da isečem flašu. Pa ćemo polako da odvojimo plastiku. Evo izvadila sam salamu i sada ćemo iseći da vidimo kako je ona ispala. I evo vidite kako salama fantastično izgleda. Ima prelepu teksturu.
i odličan je ukus. Nadam se da će vam se dopasti, pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!